Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Ovdje su ja vam jednoj staroj kafani, jednom od najlepših etno objekata u Srbiji, kod Gazde Rokija, gde se sluša lepa gradska muzika uveče i tokom celog dana pravi one gurmanluci i bohemija i hedonizam. Šta kažem, ovdje vidite goste, pametni ljudi, kakvi su uvek ovde u borbi protiv ovog televizijskoj šunde i kiča. Kvalitetna priča i lepa muzika. Uživajte sat vremena lepe zabave. Oboj, krenite junaci svi, krente i ne žalte život svoj. Cernek čuje stroj, Cernek vidi bojare kadrina. Slavu, hrabrost i junačku ruku oca sina. Poj, poj, Drino vodo hladna ti, pamti priče kad su padali. Pamti hrabri stroj koji je pun ognja silne snage. Proterao tuđi nasa reke naše drage. Poj, poj, Drino pričaj rodu mi, kako smo se hrabro borili. Pevao je stroj, vojevo se boj, kraj hladne vode. Krv je tekla, krv je lila Drinom zbog slobode. Drago mi je kad mogu u emisiju da pozovem pojedince koji se mogu nazvati i nazivati prijatelja emisije, a jedno od takvih je gospođa Vesna Stanojević, inače koordinator Sigurne kuće. Ja ne znam koliko smo emisije snimili. Pa iskreno ne znam ni ja, ali znam da je bilo mnogo i jeste, da to jako dugo vremenski traje. Jeste. I posebno mi je drago što sam danas ponovo u tvojoj emisiji. Ja isto. No, i baš mi je onako zadovoljstvo i hvala ti što mi je pozvao. Pa dobro, ne volim da se. Zovem svakog, volim da zovem nešto, oni koji imaju šta da kažu. Da. Mi uvek pričamo, eto, toliko godina, da li se krenulo nešto napred sa Sigurnim kućama, ovoliko ubistva prošle godine, ne znam koliko je žena. 28 je prošle godine ubijeno u Srbiji. Volela bih da mogu da kažem da se krenulo nešto napred, nažalost nije. Mi u ovoj godini, ako evo, tek je mart mesec, imamo 4 ubijene žene. Već 4 ubijene. Već 4, što govori upravo o tome da se na tom problemu i sa tim problemima fakat ne radi ništa konkretno. Ništa.
mi svi pričamo o tome kad se nešto desi, onda se pojave razne televizije koje to snimaju i to sve traje, kao što znaš, po dva, tri dana. Posle toga se to zaboravi, dođe neka druga tema i to se ponavlja godinama unazad. Pa u ostalom, toliko smo sarađivali da znaš kako sve to izgleda. I stalno opominje se nekako, pričaš. Sa svoje strane ti ne možeš, ti si uradila sve što da si mogla. Pa ja... Onda su se neke, koji su bili u Sigurnoj kući, pa se one proglasile, ne znam, pojedine tamo. Pa dobro, to... Osnimaju neke organizacije. Da, ali to uglavnom osnimaju centar za socijalni rad, to što je van Beograda. I sve te sigurne kuće koje postoje su uglavnom u ingerenciji centara za socijalni rad. Ali to ne znači ništa loše, oni dobro rade. Izbrinjavaju veliki broj žena i dobro je da postoje. Ali sa druge strane, ti kažeš malo pre, sve si uradila što si mogla. Ja radim ovo 32 godine, sad ću u aprilu. Znači jedno jako dugo vreme. Ali s druge strane, Draško, ja nemam utisak da sam sve uradila. Sve mi se čini da je to moglo više. Zato što... A suštinski nije moglo više. Ti da bi uradio bilo šta, ti moraš da imaš pomoć nekoga ko... Objektivno može stvarno da ti pomogne. A pošto ti niko ne pomaže, odnosno niko ni ne smatra da treba da ti pomogne i da mu je to uopšte nešto bitno, onda to eto vreme prolazi, nama sigurne kuće pune i to je to. Da li imaš sve, sigurno da nemaš sve iz novina sačuvano, gde si, koliko si dao intervju i... Pa to ne imam. To je verovatno mnogo, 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 ali to nemam, međutim, evo, rekla sam ti koliko dugo radim i znam otprilike šta, kako je kad je to počelo, koliko je to bilo nešto što nikoga nije zanimalo, ni novine, ni bilo koga. Kada nasilje u porodici nije bilo krivično delo, kad svako ko je pričao o tome, rekao je to je njihova privatna stvar, to ne treba da se meša, nećemo da se mešamo i to i dan danas mnogo ljudi iz okruženja kaže nećemo da se mešamo, to je njihov život, oni će sutra se pomire, naravno ljudi neće zameriti nasilniku, pogotovo ako je to naša ista zgrada, isto selo, ista ulica, ljudi se znaju više u manjim gradovima u Srbiji nego u Beogradu, ali i u Beogradu se znaju i onda to tako je, to vreme prolazi. Ništa se ne preduzima, svi smo mi na neki način neosetljivi na tu temu i eto, mi sada imamo u Sigurnoj kući ono što je vrlo simptomatično, imamo 28 od dece. Znači ti imaš jedan veliki školski razred, nama je pre neki dan došla žena sa bebom prekjuče, od mesec dana, u istom danu došla je žena sa bebom od 3 meseca i sada čekamo 2 godine. Znaš, onda kad to pogledaš, ti se stvarno pitaš šta mi radimo, kako će ta deca da rastu, kako će njihov život izgledati. Pa nekako mislim da je to problem svih nas. Ne moj, ni tvoj, ni bilo koga pojedinačno o kojem mi pričamo, ali mislim da je to jedan društveni problem. Gde mi koji pričamo o natalitetu, o tome da dajemo, ne znam, pare za rađenje prvog, drugog deteta, pa da li neko zna uopšte kako da deca rastu? Pa lako ćemo mi pomoći porodici sa ove više dece. A dajde i ovi koji su rođeni imaju normalno detinjstvo od nas. Priča o izgradnji puteva, ne znam čega. O svemu se više priča nego o deci. A ovamo sa druge strane, svi smo mi za decu, znaš, pogotovo što sam već pomenula. Pa svi smo slabi na decu, ali smo slabi 2 dana i to je to. I posle toga niko ne pita šta je s tom decom. Ništa tamo, to se prebije mlade žene. To da ne pričam, i mlade, i stare, i majke. Prijavljuju supu, pa on dođe. Vazi, prebijaju majke, prebijaju očeve, prebijaju decu. To prosto je neverovatno kako ljudi. Pa evo ti, ako ti kaže žena koja ima bebu od mesec dana, šta misliš, kako je ona prolazila u trudnoći i kako je ona rodila to dete kad je posle mesec dana od rođenja bebe morala da napusti? I šta sad? I kakva je njena dalja perspektiva? Gde će ona? O tome treba se pišati. Ona iz te kuće mora da izađe. Ona ne može ostati u sigurnoj kući, kao ni bilo koja. Pa isto mi... Treba da ima gde. E, to je ono što ja mislim da nisam uradila do kraja. E, zato ja kažem, treba isto kao kad pričaju o toj raširenoj, užasnoj pedofiliji, pa stalno kaže uhapšen MV, ŽV, ma ne RV,
Koliko je ljudi govorilo, slikaj. Ma nego, daj puno ime. Ne znaš da je u koja komšija tebi, ti ne znaš da je ono ludi. Pedofilija i taj što prebije i ženu djecu, ba daj mu sliku bre, ne može ovo, nje ovo, šta je to? Nego se kao da se štite nasilnici, ne kao, nego se time fakat štite nasilnici. A s druge strane, evo sad sam taj slučaj, jedan otišao je u zatvor, padinsku skelu, ono se čoveka maltretirali, ubili se. I opet se inicijali tih mladića, samo inicijali. A čovjek, mislim, pojavljeno se i umrlica u novinama. Katastrofa. Znači, on je, pa sve je to bilo previše od mjesec dana. Ono što je stvarno pitanje je zašto se do sad ćutao? I ko je tu uopšte, šta rade ti stražari po tim zatvorima, ako oni nemaju uvid da se tako nešto nekome deša? Da čovjek treba da umre zato što je bacio petardu za Novu godinu. Pa da li mi stvarno razmišljamo o nečem? Stvarno, to... To je užas. Ne, ja i ti ovako, ako nastavimo, samo ćemo da konstatujemo. Pa ne vredi, pa... Strašne stvari, ali moramo malo optimizma da da. Pa moramo, pa moramo pričamo lepo vreme napolje. Da, proleće je stiglo, sve je prosto. Sve je lepo. Jeste. Pa baš lepo. Proleće je stiglo još pre mesec dana, ovo je naš kraj. Pa imali smo novu godinu sa 20 stepeni. Pa zato i kažem, proleće, fakat je ceo februar je prosto. Više volim stvarno lepše ovo vreme nego da je led onaj zeleneno. I da se klize i da padaju ledene kiše. I ja isto, ja zimu ne volim u Beogradu. To je na planini. Da, na planini. To je drugo, ali u Beogradu ne volim. Sigurno kako. Da. Na planinu možeš ideš po onom snegu što put sketa. Da, sad će pitanje biti uopšte kako će planine dalje ako vreme se nastavlja. Pa oni od planine, gledam, Zlatibore su napravili selo, grad. Ruše samo, grade nove kuće. Ne, to Zlatibor je posebno priča, ali to je neko dozvolio. To je neko dozvolio da to planine napravi jedno nasilje koje ne liči ni našto. Ali govorim generalno o zimi, o planinama, teško će oni obstajati ako se ovo vreme... Pričamo o toj temi koji stvarno bi zahteva se svaki dan priča. Jest. Se odvoji na svom mediju, da li je... Da, novine. I da se pominje, da se priči, da se imenuju ljudi. To je ono čemu smo mi malo pregovorili. Ti moraš da imenuješ onoga koje je nešto uradio. Negativno, naravno, jer ovo su sve priče koje su stvarno neki rači strašni. Ne znam, sećaš se bilo je slučajeva kad su puštali u Lazareviću, pa puštali u onaj petak, vikend kući, i tamo je neki došao, neko dobi, neki valjda momak zagrlio, curi izboj nožem. Da, strašno. Pa mislim... Pa pazi, dešava se često da oni budu pušteni na vikend, pogotovo silovatelji. Evo sad ideš, pošla si... I on poruči krivično delo. Hoćeš da prošetaš i šta? Najde ja nekako, ali pazi, deca šetaju. Mislim, ja imam unuku 11 godina koja tu se mota oko zgrade, oko sa svojim društvom. Znaš, ja sam čuo, ja nisam znao da na Kalemegdanu i noću ide konjička policija. Pa hvala Bogu, hvala Bogu. Idu se, tenu noć. Da, pa to su sve mesta koje su stvarno opasne za neki slobodno ponašanje. U našoj generaciji kad je bila igrekina, na Kališu pa posle. Pa na Kališu, pa neke emisije. To niti je bilo tuča, niti je ubistvena. Pa bio si bezbrižan, mi nismo imali nikakav problem sa bezbednošću. Vraćali se, šetali. Sad ne možda da vidiš ono, da sede sa gitaricom u... Da, svira u parku, brate. Pa nema, ja ti kažem, ja stalno strepim, uopšte generalno strepim, jer se stvari potpuno otrgle kontroli u ovoj zemlji. I onda ja kad kažem da nam je, kad nam je bio taj, kad nam je bio Bravar, kad je Bravar uladio, sva vrata sveta su nam bila otvorena, kad je Bravar uladio. Bravato nam je... Imao dobre brave, imali dobre brave, a sad se zaključavamo i ponovo nas upozoravaju. Tako je. Tako zaključano upozoravaju. Opet, da znaš šta... Pazi ti kome ćeš da otvoriš. A to je bilo lepo vreme. Jeste, bilo drugačije vreme. Da. Kome sad možemo da pričamo sam. Pa da, ja znam da mi je nudio, kad sam imao 19 godina, neki šanar doni lopova, kaže, 21 maraka mi je dao da mu dam prašiš. 21, a ja sad razmišljam. I onda sad se razmišljam, šta ko kaže, ko mi dao, pa meni na vrat. Da. Srećom da bu nisam. Neka nisam, neka, hvala. 20.000. Jeste bila velika para. Sad nam ovaj pasoš, nikog neće ti... Ovo i da pokloniš, pa neće da uspije. Neće da uspije.
Izvinjavam se gledalcima, dotakli smo se i pasoša. Da, malo smo proširili te. I malo je lepše prošlosti, smo se setili šta da radimo. Pa. Jer kad smo okusili tu prošlost sa putovanjima, bezbrižno školovanje. Kad imamo dovoljno godina da se dugo sećamo, imamo dugo sećanje. Pa kad je bilo, nije bio problem. Besplatno školstvo, pa besplatno zdravstvo, pa nije bilo kriminala, pa šta će, šta? I kako? Bila... Pa si imao efikasnu policiju, pa si imao policajca u ulici, pa su šta, policaja, išao, dolazio na rođen, da li je policajac, na slave, dolazio. Kako da ne, sve je to bila drugačija priča. Sve, sad su i popovi, imaju svoje crnovnike, svi živi, od popova do lekara i operacija, sve živo. Daš. Imaju menadžere koji tako muljaju. Užas. Da. Ali šta ćemo raditi? Pa to nam je valjda donelo ovo novo vreme. Evo sad, pa da, odlično, sad će roboti da vode. Evo, vidim, već zapoštavaju robote na kojim sve mesti. Sjajno. Da, da. Kako će da roboti da vode ljubav, ne znam šta će. Pa to verovatno će ostaviti ljudima, a ljudi će da... Ne znam, stvarno. Da se, evo, kao što vidiš, sad se teško i rađa problemi sa... Sve problemi sa... Veštačkom oplodnjom. Sutra su problemi. Znači, ovi ratovi se ne smiruju. To je posebna priča. A svaki dan, ja sećam se ono prevo, baš pomenuli smo taksi. Taksi je bilo prevozno sredstvo, gde god mrnem, odem, vratim se taksi. Da, da. Sada? Da, da. Kako? Da, da. Sad je preskupo. Sad je to skupo, sad je to ono luksuz. Ne bi bilo skupo da imaš 6, 7 do 10 hiljada mesečno. Da, da. Ne bi mi bilo skupo. Ništa mi ne bi bilo skupo. Da, ovako razmišljaš svakom dinaru, pa, da, to je to. Da si, bilo gde i da si prodavnici ili... Ma kakvi. Sad vidim sajam automobila i samo se pitam ko to kupuje. Sve, evo, pa samo kad... A kaže, da... najskuplji ste prvo prodaj. A neki Mercedes 270. A taj sigurno, taj što kupuje, ima i najduže... Hiljade, evo. A taj što kupuje, sigurno ima i najduži zatvorski staž, otprilike. Pa, ili ima neke... Neke veze. Neke veze, pa, da. Super. Nažalost. Pa to će da nam sruši onaj lep sajam, šta im sad, pa to smeta. Pa ja se sredom da reći. Ja sve jer vidim da je sad pitanje da li će sredići sajam automobila da bude na isto mesto. Snimali smo tamo u Šestopola i onaj, oni mi već kažu da će da se selu tamo kod aerodroma. Negde blizu one, kako se zove taj kraj tamo gde je... I ko će uopšte da im tamo dođe? Nema pojma, ko će tamo da... Sučini. Prave, ali pazi, ono, prave nacionalni stadion tamo iza Kovilova, tamo, tu imam pamet. A evo ga, stadion Ofkan, omladinski, fenomenalno mesto gore, Bogoslovije. Samo da ga srede i Milina. Tako? Ja se, naravno, ja se sportom ne bavim, ali imam vrlo lepe iskustva sa Crvenom zvezdom. Pa, upravom koja dolazi svakog praznika u Sigurnu kuću, donose ženama poklone i stvarno nam daje podršku i sve to tako pa, da... Pa zato smo jasno. Da, zato je, recimo, jedan vrlo lep gest. Evo sad smo imali za 8. marti, to je stvarno divno. Da, da. Svaka čast. Ja to, evo, ovog puta pominjem i one sve koji su vode računa o ovome, što kaže Vesna iz Rada, pa iz Partizana, pa iz Ofka, pa iz Radničko, iz Vojvodine, iz ovih drugih klubova, pogledajte tako, nije ništa strašno, šta evo, podsjećimo se jedne srpske majke Tereze, Božan Kozmetik, ona je bila žena, srpska majka Tereza, koja je, da, znači sam, nešto, sedne u kombi, ona je išla pred Novu godinu, svratišta, deca, rodite, svuda je donosila, da. Svaka čast. Tako da bi mogli obogataži ovoliko... Mogli bi mnogi, ali to, evo, kažem ti, izdvojila sam Zvezdu, Mozart, te neke firme koje to rade godinama, a ovo drugo nisam čula da je neko pitao nešto, kamo li pomogu. Znači, poziv... Da. Pošto sam ja zvezdaš, ali poziv je ovim Radovcima, još jednom i Partizanovima, a ja ćemo Ofkovcima, Vojvodim... Uključite se. Uključite se, brate, pomognite. Pomozite, ja. Kad možete, ja pomognite. Mi ne tražim, kažem... Ne treba se zapomažiti za pomoć van. Ma ne, ali mnogo može se pomogne da se hoće, znaš, nego nema taj sluh i nema tu vrstu interesovanja. I nažalost, zato imamo ovoliko ubijenih žena i ovu neku, uslovno da kažem, lošu perspektivu. Ti ne možeš da kažeš sad, evo ja sam kod tebe u emisiji, ja bih volao da mogu da kažem, znaš, bit će bolje od tada kad to bude. Ja to ne mogu da kažem. To bi bilo divno. Jer apsolutno nemam
nikakvu nadu da će nešto biti bolje ili poruku od nekoga da će pomoći. Ne. Tako, da vrtimo se u krug. Sve se vrti u krug, ali da? Da. Šta je tu? Jer imaš ovako, ovako da kažeš ovo ljudi, pošto ova emisija ide na 46 televizija u Srbiji, u regionu i dijaspori, jednu poruku ovako kao koordinatorka? Pa evo, mogu ženama poruku, naravno muškarcima je da to ne rade. Ja se uvek pitam da li tim mladim ljudima i starim, nije važno koliko ima godine, da li im neko priča u životu, da li ih neko vaspitava od roditelja da znaju da time što će nekoga da ubiju, pa posle toga sebe ništa ne postižu. Da. Ja ne razumem šta on misli da će sad ubiće nju, pa će ubiti sebe i ostaće deca siročići. Da. Ili će on završiti u zatvoru, sad evo ti dođe i opet problem. Prema tome, ljudi, malo dođite sebi pa se pitajte zašto to radi. Tako je. Tako je. A ženama je poruka uvek da prijave. Ja znam da se lako ne prijavljuje nasilje, ja znam da ne može svaka žena da prijavi nasilje. Ja znam da ima žene koje su i materijalno potpuno neobezbeđene i moraju na neki način da budu sa nasilnikom, ali s druge strane, nađete neku malu mogućnost da nekome to ispričate, da vam neko pomogne i da znate da ako vi to ne uradite, neće niko uraditi. Svako mora da se bori sa sebe. I svako je sebi najvažniji. Evo ovako, neki srpski jesenjin ga zovu to dosijete na Sijević, evo aha, dve... Aha, da, znam, da, čula sam. Evo ovako, dve... Naravno. I hvala mnogo. Eto, baš si me obradovao, moram pa, da priznam. E, pa kad voliš... Mnogo ti hvala, volim, naravno. Ne, ne. U Zvezde u praznom čepu, što je prvo naziv je mnogo. Jeste, jeste. Ja sam čuo da ti dolaziš isto ovde nekad. Da, da, dolazila sam nekoliko puta. Ovo je stvarno jedan dobar restoran gde ima uveč i muzika. Dovoljna naša. A ja sam, naravno, to znaš, neko ko voli kafane, da baš taj izraz upotrebim, kao i ti. Pravi hedonista. Tako da, da, tako da je meni ovo sve prilično blisko. Da, i super pogotovo, da, pogotovo to, ta lepa gradska muzika koja je tako malo... Jes, jes, koja može se slušati i koja je za neke naše generacije. Tako je, tako. Ovi mladi, ne znaš, oni ne znaju šta pa slušaju. Pa dobro, oni nek slušaju šta slušaju, to na nas ne uči. A ja, doći ih doći i do njih ovaj. Da, naravno, donesi, sve, sve. Mada, na, ima mnogo stvari koje oni slušaju sada, mi to i prosto iznenadimo kad čujemo što. Znači, znači. Vesna, da. Vidimo se, čujemo se i nadam se ćemo konačno jednom da pričamo o nekim lepim stvarima. Pa ja se nadam, ali nekako to naše nadanje mnogo dugo traje. Traje. Znači, moram da te zovem onda kad pravim one ili vaskršnje i ove... I ove novogodišnje emisije, evo, ali da ne pričamo, samo pevamo. Samo da pevamo e, da i da slušamo. Da nešto gricnemo, no, lepo se, i da slušamo lepo muziku. Da, da, onda ćemo izbeći ove crne teme, da. Nažalost, sve crnje. Da ne ali pričamo je, više o tome, ali stvarno sve crnje. Da. Dok se polako spušta noć, pod divljom kruškom na čašu indijskog ruma, cigara dogoreva. Nebo, crvenilo sutona podsjeća me na rodni kraj. Prijatelju, noćas nije mi lako znaj. Jutro dočekat ću s laktovima na starom drvenom stolu, u tuđini željan rodnog kraja. Dok u mislima slike prošlosti se nižu, slike zavičaja, čaša indijskog ruma, cigara dogoreva u tami. Prijatelju moj, boemi su se rodili da umru sami. Pane, ja bio jutros na pijaci i slušajte šta sam čuo što dve žene razgovaraju. Šta pričaju, lebati? Kaže jedna na ovoj njoj, kaže, videla sam te, kaže, neki studenti, kaže, izlazi, kaže, iz stana. Ma nemoj. Da, da, da. Pa bato. Pita ona, kaže, jel, kaže, redovan, kaže, student. Šta kaže? Ona kaže, ne, nije red, mislim, kaže, samo kad mi muž nije kod kuće.
Dođe unuk pre neki dan kod mene i pita me, je li deda, kaže, ovaj, ti baba ste se nešto, kaže, posvađali pre, znam kad se posvađate, ujutru ustanete veseli, sve, šta je sad, kaže, šta se događa? A ja kažem, e, dete moje, taj što nas je mirio, taj je umro. Pane, sedim pre neki dan u kafiću i sede dve mlade dame blizu mog stola i onako čujem razgovor. I ovo jedna kaže, znaš šta mi je muž poklonio za 8. mart? Šta kaže ova? Kaže, i ona uzme jako prst na izlog ovog kafića i pokaže rukom na jedan crveni džip. Neka dobra marka, a? Da. Porsche. I kaže ova njoj, kaže, e viš oni crveni džip tamo, kaže. Da. E isti takav crveni lonac. Isti crveni lonac. Napuni čaše, djevoj pobije pa, da se junaci napiju. Život, pretočen u pjesmu. Dvostruko CD izdanje najlepših srpskih i crnogorskih pesama u izvođenju našeg legendarnog pevača Nikole Karovića. BGP RTS u prodaji. Auto.rs, najbrže rastući portal u Srbiji. Ekskluzivne i najnovije vesti iz minuta u minut. Proverite zašto na milioni ljudi veruju. Dobrodošli na auto.rs. Muzika od A do Š, u pravi čas za sve vas. Kompozicija, tekst, aranžman, sve na istom mestu. Komponujemo za vas narodnu, zabavnu, rock muziku i sve vrste muzika. Muziku za špice, džinglove, TV serije i reklame. Apsolutni hit, hit, hit! 3 u 1 i to sve na istom mestu. Muzika od A do Š. Produkcija DRAL i studio Infinity Lucky Sound. Pozovite i naručite vašu pesmu i dobite vašu pesmu na brojeve telefona 064-129-2157, 063-577-149. Muzika od A do Š. Multimedia Music i Jugoton vas pozivaju da posetite naše radnje Tržni centar Ušće, knjižara Vulkan i Jugoton u Nušićevoj 27. Najveći i najbolji izbor strane i domaće muzike. Veliki broj igara svih formata kao i domaćih i inostranih filmova po najboljim cenama. Multimedia Music i Jugoton. Nadi u bolje sutra. Priča o ljubavi, gubitku i preživljavanju. Crnci u Firenci, Vedrana Rudan i Vaša Laguna. Od autorke bestseller serijala Sedam sestara, Gnezdo tajni i smrtonosnih intriga. Ubistva u Fleet House-u, Lucinda Riley i Vaša Laguna. Ne budi prazna glava bez stava, za sve koji se ne boje da uspravno stoje. Ukrštene reči, Zoran Kostić Cane i Vaša Laguna. Foto Luka, izrada digitalnih fotografija sa svih medija, veliki izbor fotošolja, jastuka, pazli i magičnih kugli sa srcima, snegom, najnovije rotokocke. Sve poklone dostavljamo na kućnu adresu. Foto Luka, Paunova 30 Banjica, telefon 011
266-3322. Evo s nama je i bosiljka Sonja Stanković, jedino bioenergetičar i bioterapeut koji ima svoju Beli Anđeo firmu, koja se godinama bavi bioenergijom. Vi verujete doktorka u bioenergiju? Da, svaki čovek ima energiju, to je jasno. Pogotovo ljudi koji imaju tu još dodatnu bioenergiju, u svakom slučaju da mogu da pomognu mnogima koji, ono, prepoznajemo ljude koji imaju slabu energiju, koji imaju jaku energiju. Naravno, vi ste tu da pomognete upravo onima koji imaju slabu energiju. Vi imate jaku energiju, tako da vam je potrebna pomoć mnogo. Ali u svakom slučaju cenim vaše. Evo, ja sam pogodila jednu moju knjigu. Hvala puno. I ikonice na kojima se ja molim. Ovaj, divno. Što više sreće i da naša Srbija što više uspe sa našim predsjednikom. Ovo odnosite sa sobom. Hvala vam puno. Svi budemo srećni. Hvala vam puno. Stranci, da svi imaju sreće pomoću vas. Hvala vam. Nosite jedne jake ikonice. Naša strana. Svi pravi Srbi, pošteni, časni, hrabri i oni ljudi koji stvarno vole Srbiju. To je za našu stranu. Svi su u Srpskoj naprednoj da i dalje stranci. Kao što jesmo. Pa čim pomenemo Vučića, zna se koji smo. Znako Vučića je. Da, Srbija ne sme da stane. To je ono što jeste jako bitno. I ovde molitve imate isto za našu sreću, za uspjeh. Divno, hvala vam puno. Kako kod tebe sve ide? Pa dobro, eto, narod je zadovoljan i radim i tu ima i snimci kojima sam javno radila, tako da oni sami kažu, što kaže, nema laži, nema prevare. Ljudi su tu koji osete energiju i koji žele da me pozovu, imaju moj broj telefona i drago mi je što imam čast. I meni isto, što ste vi pored mene. Jeste, to mi je drago i... Treba verovati u nešto, mislim, ja nisam onaj ortodoksni vernik da idem svaki čas u crkvu, idem kada su zaista jaki sveci, da tako kažem, i kada većina ljudi odlazi, ali ja verujem. Vera ipak pobeđuje. Da, vera pobeđuje sve i treba zaista da... Da pomolimo uvek Bogu da nam da zdravlje i da nam da neku ljubav koju naravno svi u ljudima treba da razvijemo. Vane, kako je to mišljenje o bioenergiji bioterapeutima? Odlično. Ja sam evo sad mogu da kažem, pošto juče smo završili pregovore sa ovim Rusima koji će da nam ustupiti jedan broj tih aparata, to je taj centar za tu bioenergiju i kvantnu medicinu iz Omska. Znači ima načina preko aparata, tako postoje aparati koji se zasnivaju uglavnom svi na testilnom kalemu, a postoji ljudi koji imaju bioenergiju, takozvani iscelitelji. To je poznata stvar. Mislim, nije to ništa da kažem ovoga, tradicionalna medicina ne priča mnogo o tome, ali ja znam puno lekara koji idu kod bioenergetičara i kod iscelitelja. Ja radim i na daljinu, znači ljudi dok mi čuju glas, oni će već osetiti energiju koja deluje i putem telefona. A ove ikonice Majlije koje ja radim, znači to radim kao zaštitna Majlije, jer sve se radi sa molitvama, znači ništa ne možeš i bez... Rubrika koja ide već treću emisiju i verujemo da će oni koji su trebali da čuju ovo, čuju umjesto ulice Džudo. I ovde kod mene jedan bivši šampion, a sadašnji trener ili pedagog Džudoa, Roland Popović, inače poznati svi kao Rocky. Tako. Yes. On je bio šampion u teškoj, je tako bilo? Jeste. Pa super teškoj kategoriji, pa tri puta prvak Švedske, pa u reprezentaciji Jugoslavije se osvajao, tako je? Bio sam takmičar za reprezentaciju, a sa Rakovićem sam postizao najbolje rezultate u ekipnom. Pa ovo, da, sa Rvačkim klubom Judo, pun je naziv... Judo klub Rekord Rakovica. Rekord Rakovica, znači, dole ima i telefon, pa mi sad počnemo ovako...
od jednog samog početka da upoznamo ljude i da nam kaže okay, našim gledalcima kad je najbolje jedno dete učenika da krene sa džudom u trening. Pa mislim, da dođe u klub. Ako pričamo o deci, uvek je dobro da krenu. Džudo je bazni sport. Gimnastika, rvanje i džudo su tri, da kažem, bazna sporta najbolja za malu decu i odatle posle mogu da idu, da li će na fudbal, stoni tenis, košarku, odbojku, možda pređu na karate, rvanje, nije bitno uopšte, ako startuju pričam u džudovu. Mi imamo od ovih malih koji su po 5-6 godina 7, pa onda imaju grupe od 10, 12, 13, pa onda sve tako ide polako gore. Mi imamo početnika koji imaju po 30 godina, prosto došli da vide, zaljubili se i ostali da vežbaju. Oni su rekreativci, da. Svi su naravno dobrodošli, a oni dobro dođu i takmičarima ponekada da mogu malo da sparinguju sa njima ovi iz manjih kategorija, pošto se baš ne kače na ove velike. Ali u principu svako dobrodošao i svako može da počne, uopšte nije bitno u kom je uzrast. Da, i ko je zdrav i ko... Tako je, tako je. Ne može to se bolešivi neko baš da trenira, to je teško. Pa dobro, imali smo i toga, pomognemo, tu smo. Probaju, svi mogu da probaju, pa onda oni sami vide šta im odgovara, šta ne. Da, pa dobro, tačno. A nekoga, Boga mi, kad je u pitanju zdrav život, to je... A ja mislim da se jako malo pažnje u medijima osvećaju uopšte tom, ne samo judo, nego uopšte mladi u sportu. To. Toliko malo se piše i priča. Zašto je to toliko? Zašto je toliko ima malo pa te edukacije? Prošli put malo dovatili, to je, znači, interesi, gde su interesi, tu je novac, jel, i onda ovde se očigledno baca ogroman deo sredstava i pažnje medijske i svega ostalog na taj fudbal i košarku. Košarka daje neke rezultate, fudbal ne vidim da daje rezultate godinama. Ali dobro, to donosi novac, tu ima stotine hiljada navijača i tako dalje. Medijski je propraćeno van svake norme, ali... Ali ovo još širom sveta, to je ludilo, to je postalo... Ubijaju se navijači na utakmici, to je već otišlo je mnogo. Pre je bilo derbi, Zvezda, Partizan igraju, to se navijalo, grobari, civil, ništa. Kako je tuče, kako... Pa sad je već to otišlo, a nadam se da će se spreči to divno. Tu možemo da odemo potpuno u drugi deo neke priče. Nećemo pričamo o tome. Svako radi onako kako misli da radi. Mi smo u klubu svi jako angažovani da bude jedna pre svega porodična atmosfera. Naš glavni trener koji je sve nas trenere i takmičare da kažem izrodio i napravio je Srećko Marvaljević. Rekao sam prošli put 50 kusur godina je on u judovu i vrlo se zna hijerarhija u klubu i ko šta može i ko šta ne može. Čim dođe do neke situacije da nije, to se rešava, ali klub je iznad svih pojedinaca. I to je ono po čemu se, pre svega, Judo klub Rakovica razlikuje drugi. Sjajno. Znači, šta mi se da predlažemo, znači može da dođu, praktično može da dođu i u 7 godine, i 8, i 9, i 10. Koje imaju grupa, i u 30. Onda ih mi sortiramo gde ko treba, počne prvi trening, drugi, uglavnom se ljudi zaljube, judo je, nije samo sport, judo je filozofija i ljudi vrlo rado ostaju, tako da sad se onako enormno povećava broj članova i takmičara na kraju krajeva, ali judo doživljava jednu ekspanziju i na svetskom nivou, ne znam, u Francuskoj, to mnogo ljudi ne zna, isto zato što se to ne piše, jer je važnije da je Zidane udario glavom nekoga u rame, nego da napišu da je recimo on majstor judoa, ili da je recimo Platini majstor judoa. Tako da u Francuskoj je to onako broj jedan odavno u borilačkim sportu. A vidiš, Roki, ja sam 81. sam pisao intervju sa Kovačevićem. Tad je on bio popularan. Jednom su gostovali na RTS-u, bio je Miljanić, bio je Pižon, tad je bio Pižon u reprezentaciji, a bio je još jedan
ne znam koji trener, nije bitno, i bio je Kovačević, i sad onda pižom, vidimo, sedi Duško, onako, i onda pižom, ono normalno najviše, Miljanić pižom, i sad ide emisija teče, u nekom trenutku Kovačević rekao, dobro, samo da se nešto zustane, mogu da pitam gospodine Miljaniću, osim ovih titola, predstav, stvari neku medalju, ne ide van sveta. On se smije, pa kaže, nismo za sada, ovom pižonu, ja, šta ste vi osvojili s tim, kaže, ja sam kao osvojio medalju, ja sam osvojio medalju, i zašto ja imam manje prostora od vas, a ovo je sve zajednički, i oni ćute, to je bilo to mnogo, mnogo smešno, kaže, se lepo pokupo, zelo, kaže, ono u stilu, kaže, svoji priče nešto, medalja je medalja, a on došao, donao tri medalje. Ovak. Ja imam jako loše mišljenje uopšte o fudbalu i onome što se dešava u fudbalu, i onda ne bih sada puno ulazio u to, ali ono što je sada rečeno, znači, recimo judo sada, zahvaljujući jednim dobrim delom Crvenoj zvezdi, to moram da kažem, tu je glavni čovjek Crvene zvezde je godinama Ivan Todorov, koji je bio sada u zadnjem nekom mandatu ambasador u Budimpešti, mislim da je sad već počeo mandat u Bosni, ali on je alfa i omega zvezde, on je napravio jak klub, dovodi, pokupio je i ovo sve drugo sa strane što valja, tu je napravio izvor jedan, odatle dolaze pogotovo ove devojke njegove, ovaj, uzimaju medalje na sve strane i evo ovom prilikom skidam kapu, ovaj, čestitam na tome. Ima Nemanju Majdova koji je već ovog trenutka momak koji ima najviše i najjače medalje, znači prvak je sveta bio, ima još, ja sam imao sreću da sam ga gledao uživo i u Budimpešti kad je postao prvak sveta i gledao sam ga u Tokiju kad je bio treći na svetu, ovaj... Eto, on i Aca Kukolj koji je bio naš član, mi očekujemo da možda jedan, a ja bi priželjkivao i obojica uzmu olimpijske medalje u Parizu i od srca im želim ovaj takav jedan rezultat, jer oni to zaslužuju i jedan i drugi. Tako je. I svojih usta u Božje uši. To sam hteo da kažem. Mnogo se Zvezda je napravila tu jedan iskorak, oni su priča za sebe, imaju financija, dobre sponzore, oni guraju svoju priču i barem idu oni. Tako je. Tako da, eto, malo nešto se kreće. Evo, ja uživam kad gledam i kad atletičari postignu neki dobar rezultat. Ne, bilo ko, dalje. Bilo ko, pa. Ali evo, kažete, malo pre, fudbal, toliko para, toliko furtutme, toliko... samo nemaju rezultat. Od 92. godine do sada, ništa. Od Zvezdinog onog uspeha, ništa više. Ni reprezentacija. A imali su, bio je ovaj Veljko, ovaj trener, što je napravio prvake sveta i to, ali mjesto da je on ostao, pa da ta cela ekipa uđe u neki seniorski, dalje on, to se sve raspršalo, jer je najvažnije da menadžeri pokupe novac i da oteraju čoveka iz srpskog kluba. Najgore, posle kad je sledeća godina, ja mislim da bi onaj tim, onda su imali sankcije, tu je... Nema veze, ne mora on sledeće godine, oni mogu da gube naredne tri godine, jel, ali nisu mogli da zaborave da igraju fudbal, znači doći njihov period kao mladi da sazreju i da izađu, jel? Oni su bili, vi imate ekipe one, koje Holandija u ono vreme sa Bastenom i sa Gulidom, su bili svetski pravac. Tako je, ali su godinama vedrili i oblačili, a tako da trebalo dođe naše vreme, međutim preče da ovi naši kvazi menadžeri i hoštopleri uzmu neki novac na vreme nego da naprave nešto u sportu. I onda iz Zvezde direktno prosinjeći otišao u Real. I sve tako su otišli. Svi su se razpravili. Sveta, pa da. I Siniša Mihajlović i Pančević, svi su se otišli i zato nam je tako bilo. A sledeće godine, kad je bilo svetsko prvenstvo sledeće, Hrvatska je bila treća. Sa svim onim igračima. Neko ima živaca, a postavi prioritete kako treba, ozbiljno, i onda ne može rezultat da izađe, to ne, nije uopće da... Ja mislim da je ovako, vi samo pogledajte, dole je telefon, javite se, klub radi svaki dan, tako? Svaki dan je neko u klubu, ovaj, svi su dobrodošli, dođu da vide, vrlo je lako i naći, ovaj, nalazi se u Rakovici, blizu onog velikog mosta, tako da svi su dobrodošli i svi mogu da probaju, pa ko nađe sebe u tome, odlično. Najbolje opšte idu. Mi se počinjen Zvezda, još jedan
stalna rubrika emisije. Idemo dalje. Kreće se lađa francuska sa pristaništa Solunska. Kreće se lađa francuska sa pristaništa Solunska. Transport se kreće Srbadi, ratnici braća bolesni. Transport se kreće Srbadi, ratnici braća bolesni. Sinje je more široko, široko, hladno, duboko. Sinje je more široko, široko, hladno, duboko. Kraj mu se ne da videti, ne mogu mi misli podneti. Kraj mu se ne da videti, ne mogu misli podneti. Ajde smo živi i zdravi ovdje u staroj kafani sa prijateljem emisije Mihajlom Šljivićem, inače da prvakom Beogradske opere, Narodno pozorište u Beogradu, i da budemo konkretniji, bas, pravi bas, ovako. Drago mi je da si me pozvao. Čuli ste, pa normalno, pa prave ljudi se uvijek zovu, normalno. Osim put smo te ga vidjeli. I ja. Drago mi je što ceniš kulturu. Pa, to i naravno, u njoj je opersku umjetnost kao pa, poseban sigurno. Deo. Ono je bilo divno, integralni deo. Baš kad ste, za Božić je bilo, ne. Za srpsko novo. Da, to je bilo za dan državnosti, da. Dan državnosti sa koleginicom Vesnom Đurković, da. Vesnom Đurković, on to dobro, to stvarno izgledalo mnogo lepo. Mnogo lepo. I samo je takvo mesto koje nekako inspiriše kada stane inspiriše, čovjek ispred Karađorđa srpskog vojvode, junaka, predvodnika. Kako bi to bilo nekako lepo. Nekako se što bi se reklo krv proključa. Ove pesme, pa tu to kad bi se snimile te najlepše srpske pesme, ali uživo sa onim orkestrom i isto tamo kao što se pevali. Moramo da negujemo tu tradiciju. Uživo. Meni se čini ipak je bolje malo nego što je bilo, ali mladi mnogi ne znaju. Ne znaju, moramo to da negujemo. Ne samo ja sam sad operski pevač, ali generalno sam naravno veliki rodoljub i želim mojim pokoljenjima i moji deci prvo da znaju šta je Srbija, šta smo mi sve, koje junake smo izrodili, koliko smo mala zemlja, ali herojska zemlja koja ima veliku tradiciju i korene, i jedno po meni trebamo da budemo najponosniji skoro od svih svetskih zemalja s obzirom na to što smo u istoriji uradili. U istoriji, fantastično. Yes. Kažem, ove pesme, kad bi se snimile onako kao što ste vi snimili onda, s onim orkestrom, 20 pesama, ja mislim da bi to bio fantazija. Yes. CD jedan za emitovanje svuda. Apsolutno. Ne bi imali čime, bilo čime van da se stidimo. Studija, onako snimiti, no. Fantastično. To je bilo strašno. Ljudi. I drago mi je za tu inicijativu koja je državni vrh zaista u posljednje vrijeme veoma, kažem, forsira, odnosno želi da se tako nešto ostvari. To mislim da je jako bitno za našu svest i za svest o našoj državnosti, o našoj napaćenoj Srbiji, za koje su naši preci stvarno ostavili kosti i ginuli za nju. Mislim, to moramo da znamo i moramo da negujemo. Mihajlo, kao član Napredne stranke, da vladajuće, sa Vladimirom Orlićem, doktorom, čujem da si krenuo jednu kulturološku akciju. Jeste, imamo zamisao nekako, mislim, i ne samo sa Orlićem, koji je inače moj školski drug i dobar prijatelj, ali generalno i sam, naravno, vrh, i on naravno spada u taj vrh stranke, ali i sam naš predsjednik i ostali ministri i vrh stranke misli da zaista trebamo i moramo da nekako da uzdignemo našu svest o našoj i državnosti, i kulturi, i istoriji na neki mnogo
veći i bolji da. Nivo. Da. To je nešto što zaista, pogotovo ovim danima i ovoj takvoj politici, istoriji kakva je, mi moramo znati gde smo, jer ako ne znamo gde smo, neće nas biti. Evo sada da dođe bilo koji iz inostranstva i da potraži u PGP-u, recimo, pošto je najjača kuća, mi nemamo ni jednu pesmu, svi, evo, ove pesme, najlepše srpske pesme, uopšte nema, niko nije s njimi. Da, to je tako, nažalost, to je jedna zaostavština još. Pazi, ja, one sve na jedno mesto, 20 pesama, recimo, da, a to da ono se proberu ove sve prave pesme, zna se koje su, to bi bilo fenomenalno. Da se mnogo znači, ja svoje deci, inače imam dvoje dece, ovaj sina od... Da. Ove godine će napuniti 10 i ćerku koja će napuniti 6, ja zaista gledam da ih... Jeste, ona je baš etno pevanje završila, nije opersko, ali ovo je etno, što je stvarno isto fenomenalno i zahteva dugi vid stručnosti i znanja. Da pomenemo ime i prezime. Naravno, moja supruga Milena. Milena, ona je završila etno muzikologiju, ima svoju pevačku grupu sa kojom često nastupa i, kažem, u takvoj nekoj sredini... Odavno. Da, u takvoj nekoj sredini ja lično kao roditelj želim da svoju decu naučim neke stvari koje naša i bogata istorija i bogato nasleđe poseduje i mislim da bi svako svoju decu u tom nekom smeru morao da obrazuje, jer jednostavno ako to ne radimo i onako nažalost nas ima sve manje i manje i ako i ono što imamo ne obrazujemo, odnosno ne edukujemo ih kako dalje, odnosno da nauče svoju istoriju, da nauče svoje korene i da ih neguju, neće nas biti jednostavno. Ja sam se nedavno frapirao, mislim, jedan slučajno sam bio u Kragujevcu, u jednom lepom njihovom, zove se biblioteka, restoran, fenomenalan, a jeftin, bož sam čuvi, to da ne poveruješ. I devojčica jedna bila sa mnom, koja je majka, i završila i fakultet i sve, i moja koleginica, pitao sam je, ti znaš šta se bilo u Kragujevcu? Kaže, ne znam, jesi čula ovaj, rekao sam da je Sanko Maksimović. Pa je 13 godina, već 13. Nisi čula, a je čula za krvavu bajku. Ja kažem, znači ništa ne, pa šta ste učili poslednje iz istorije, kaže, antiku. Kraj priča, ja ne znam, pa je 13 godina, mislim, užas. Ništa. Treba učiti naravno i tu istoriju i antiku, daleko toga, naravno i to treba učiti, ali mi moramo da se fokusiramo pre svega na našu istoriju. Sramota je da jednostavno što kažeš u tim godinama, što kažeš Draško, to su 8-9 godine. Mihajlo, ne sećaš svojevremeno, jer ja govorim, ovaj sada nacionalna televizija je katastrofa, ovo je užas. Pre sam se ja sećao, svaki značajan, recimo, u datum, ne znam sad, kad su sređena ona deca i ono sve, prozvanje peto tri, ono sve, na taj datum je emitovan ono film Krvava bajka obavezno na RTS-u. Znači, to je bila neka televizija nacionalna, je bila istorijska čitanka. I nema tu sve se, kako se šta dogodilo, tako je to puštano. Moramo negovati sećanja, ali ako to ne negujemo, neće nas prosto biti. To je prosto, ako se ne učimo iz istorije, nećemo ni sadašnjost kvalitetno proživeti, a budućnosti nećemo doživeti. Prosto. Ne znam, deca ni datume, sad da pitaš neki datum, a kak to je? Bože, ali zato znaju sve ostale stvari koje ne trebaju da znaju. Sve što ne trebamo, imali smo... I nekako je, ono što si rekao, kao da je ova generacija sad, ta stature, odnosno slika... Samo to, ništa drugo. I to je jednostavno, onako, sve što može da se onako u sedećem položaju odredi. Koji je narod na svoj najtužniji praznik? Zajedan narod, isporučio svog predsednika Haku. Jeste. Mislim, to je takav ruka, ne može da opere niko. Jeste. A vidio da je isporučio predsednik, nije bitno ko je predsednik. Nije bitno ko je i šta je, Da se sudilo tom predsedniku u Srbiji, to je realno. Ako je već nešto... Možemo diskutovati, nećemo sad o politici, ali opet Slobodan Milošević je opet, kako god šta je uradio, opet je ta nekako Republika Srpska za njegovog mandata ipak stvorena kao republika. Eto, zahvaljen je u dvorištu. I on i žena. Ja mislim da ni jedna država, osim banana države, nije mogla da isporuči tako svog predsednika bez jednostavno... I da je sahranjen u dvorištu, pazite. U dvorištu svoje kuće u Požarevcu. Mislim, to je... Jeste, to ni jedan predsednik države, a pogotovo neki predsednik koji je više puta biran. On je vladao punih 10 godina i jače da se tako ponese to... I žena mu je bilo... Kogod da je, uopšte sad... Ne ulazim u to, slažem se. Da bi mi to isporučio,
To ne može da nas opere ni Sava, ni Dunav, ni Drina, ništa. Ali dobro, nema veze. To je nekako ta srpska karma, izvini, kao da mi manje cenimo svoja, više tuđe. Uvek nekako, i toga moramo da budemo svesni i da to ispravimo. Evo, ja sam čitao, sad će da mi objasniš to lepo. U politici jedan naslov, tvoja sličica, a ispod piše inženjer na operskoj sceni. Šta si sve od škole? Spomenuo si prvo mog druga Vladimira Orlića, sada već bivšeg predsednika Skupštine, naravno. Da, svaka mu čast. Ali svakako, pre svega, ja kažem, nekako ljudi slični se sa sličnim nalaze i nekako, prosto, to je jednostavno životna činjenica i životna istina. Mi smo još u matematičkoj gimnaziji, mislim, pošto sam prvo završio matematičku gimnaziju, pre toga, naravno, osnovnu školu, tu sam bio u Vukovac, išao na takmičenje i tako dalje, ali jednostavno, ja potičem iz obične radničke porodice, ali nekako, iako sam rođen u Beogradu, ali nekako smatram da je najbolje da čovek sam, zato ja svoju decu isto, ja njih ne teram, ne guram, nekako, mnogi roditelji zbog nekih svojih kompleksa guraju decu za nešto što oni nisu, i jednostavno, umesto da dete samo oseti impuls, ja sam u životu sve sam želeo i ono baš sam hteo, niko nije mi rekao ti moraš ovo, ti moraš ono. Dakle, ja sam generalno konstantno paralelno radio nešto. Naprimjer, u osnovnoj školi, dok sam bio, ja sam upisao, pošto me muzika ovako prosto interesuje, iako u mojoj porodici niko nije bio muzičar, ali moja rođena sestra je završila akademiju, inače i dirigent i tako dalje. Znači, ona je muzičar kao i ja. I jednostavno sam želeo da upišem neki instrument. I upisao sam klarinet i završio sam nižu i srednju školu, išao sam na takmičenje i već sam mogao čak i akademiju da upišem. Da, muzičku akademiju, išao sam na, kažem, razna takmičenja, ali prosto kada čovjek ima više stvari, na kraju se odluči za jednu. Ja sam se, sad ću doći do toga, naravno posle osnovne škole sam upisao tu srednju školu, odnosno specijalnu školu za talente Veljko Vlahović. Dakle, to nije obična gimnazija prirodnog smera za matematiku, nego to je poseban prijemnik koji je ranije od običnih prijemnih i tako dalje, iako mali broj dece, odnosno ljudi, uđe tada, ali eto, uspelo mi je za rukom. Naravno, to je bilo i vežbanje i svega i, kažem, želeo sam da uspoznam što više o životu, što više stvari da naučim, nekako, naravno, imao sam ja i detinjstvo i igrao sam se i tako dalje, ali nisam želeo da provodim vreme uzalud, kao što mnoga deca danas rade. Oni bukvalno, što bi se reklo, mislim, nekim rečekom bleje ili igraju igrice ili tako dalje. Dakle, upisao sam srednju školu, a paralelno sve, kao što sam sa osnovnom paralelno bio u nižoj školi, sve zajedno, kada se, evo, napravim digresiju, kada se, koliko sam razreda završio, to je ukupno 38 godina. 38 godina sam ja završio od osnovne škole, srednje, dva fakulteta i do ostalih. Dva fakulteta. Završio sam prvo elektrotehniku, dakle, kao i Orlić, mi smo postali matematički, samo što on godinu dana mlađi od mene. Završio sam elektrotehniku, pa smo matematički gimnazije, kao logičan izbor, jer jedno, otprilike oko 70-80% đaka posle matematičko upisuje. A ta matematička gimnazija ima veze sa ovom, sadašnjom. Nisam te razumio. Sadašnja matematička gimnazija ima... Da, to je ta sadašnja matematička gimnazija u Narodnog fronta, ta specijalna škola za talente u Beogradu. Pa da, ja sam tu sreo. Pored Tesle, mi smo se onako uvek bili kao neki... Ove godine sam sreo Orlića, pošto idem uvek na slavu Svetog Savu, i bio i on ove godine. U školi, da, pa i mene su zvali više puta nego... I bila je Grujičićka. Da, lepo, lepo. A on mi se javio, jako nisam se ni upoznao s njim nikada. On je jako... On je stvarno... On jedino oštar prema opoziciji, zato što zna šta se sve dešava, ali ovako je čovek zaista vrlo, vrlo prijatan, obrazovan, mnogo zna, stvarno mnogo zna. I trudi se da to znanje, kao ja ostalom, da to znanje nekako podeli i učini... 38 godina sam završio. I to sam završio praktično do 30. godine. Ja sam mogao i kasnije, evo doći ću do toga, dakle, ja sam posle mogu i sad da upišem doktorske studije, pošto sam, znači, to je prvi fakultet elektro, a drugi fakultet je muzička akademija od saksofona i pevanja. I mogu i tu da upišem doktorske studije, a mogu i na elektrotehnici da upišem doktorske studije. Tako da, ali jednostavno ne stižemo sad od obaveza u pozorištu, pošto mi je to glavno zanimanje kao glavni solista u Narodnom pozorištu. Pogotovo u mom glasu, jako nas malo ima i onda bukvalno se desi da imam 4-5 predstava mesečno i probe i tako dalje. To je jako onako naporno i zahtevno, ali volim svoj posao, zato sam to izabrao. A plus sam predavao i u školi, ja sam predavao i sada predajem u stvari.
ali kaže, predavao sam puno radno vreme u elektrotehničkoj školi Rade Končar, znači srednja elektrotehnička škola posle, dakle, tako da sam i dalje sa elektrotehnikom nastavio. Da. I dan danas sam tamo na 30%, tako da eto. Pomenuli smo Narodno pozorište, član SNS-a isto tako je, Bule Goncić, koji je sad je... Ne bih voleo da ispadne kao da sad smo mi, kao, ili ne on, nego bilo ko, mi smo u istoj partiji, onda ja, nje, ja tebi Serdar, ti meni Vojvodo. Pa ali zaista mislim da se Bule jako trudi i postiže da kvalitet ansambla podigne na jako visok nivo. Znači, bez ikakvih... I ranije znamo kako je bilo i bukvalno se zapošljavali po određenim, ono, po tome si podoban ili nisi. Ali ovde zaista on je postavio i direktora opere, do skoro on je sam otišao iz svojih nekih ličnih uverenja, ali on je sam kao nestranačku ličnost pozvao mog bivšeg profesora na akademiji, Nikolu Milovića, on je bio direktor opere preko pune dve godine, znači dve i nešto godine je bio, odnosno tri sezone čak je bio direktor opere, dakle, potpuno, zato što je njemu bitno ne da li neko ima, da li neko u SNS-u ili nego stvarno da podigne i predstave, pre svega na jako visok profesionalni nivo i to mislim da zaista uspeva. A 100% mogu da tvrdim to u sektoru opere, zato što stvarno, eto, nije samo što sam eto ja zaposlen, desilo se da sam ja konačno zaposlen za stalno u njegovom mandatu, ali sam i po meni, mislim, ružno je sad nešto da se hvalim, ali već imam skoro 70, ako ne možda i 70 različitih otpevanih uloga u Narodnom pozorištu. Znači, iz svih mogućih predstava, svih fahova, od najnižih, srednjih, većih i najvećih. I bukvalno sam više puta spasavao predstave, dakle, neko se razboli. I bukvalno sam samo, eto, jedno mi se desilo, zaista sam bio mnogo bolestan, sam otkazao. Inače, osim toga, nikada u svojoj karijeri, od 15 godina, nikada nisam otkazao nijedno predstav. Sa Živanom Sarmandićem, legendom. Živan je, stvarno meni, mislim i ja njemu, zaista sam bio ko drugi sina, on meni ko drugi otac, ja sam mnogo njega učio i naučio. I mnogo mi je žao što, eto, njegove smrti, evo, već ima punih 12 godina, preko 12 godina u januaru, krajem januara 2012. on, nažalost, već preminuo, a bio je, mislim, jako je tad imao nepunih 73, ušao u 73. godinu, tolika snaga, tolika energija, glas, isto fenomenalna tehnika, mogao još, oni spremali su tad Don Carlosa, čuvena opera od Verdija i trebalo da bude obnova, odnosno premijere te za par dana i eto, desilo se, oni već imao pre toga operisu, imao je Pacemaker i eto, prosto tako, ali kažem, što se tiče njegove tehnike i pevanja, pevao je zaista, mislim, što bi se rekao, ko bog, fantastičan je bio, što je bio stariji. To mi muškarci imamo malo sreće što se tiče same i genetike i opšte fiziologije, da mi kako smo stariji, nama je nekako lakše, a žene kako stare, njima je to teže. Da, kad smo bili, to je bilo negde 2008. Izvini, ali to mnogo zavisi od tehnike pevanja. Živan je stvarno imao fenomenalnu tehniku pevanja i konstantno se usavršava. 2008. i 2009. tako, ko mene gostao u malom Korzovu i onda došao u restoran. Sa gitarom, 100%. Sa gitarom, je li tako? Da, da. Gitarom je onda kad je krenuo prvo, ja sam rekao... Na repertoar. Padmaskorske večeri, on to kad je pevao, pa kakaš, to je Košaljapin, isto, fantazija. On je valjda snimio, imam jedan ploč. Kao Rebrov, zaista, jer Rebrov je jedan. Da. I cijelo, on je snimio ploču za CD. Sve operske, ruske. Ima prvo jedan sa operama, a posebno je ruski CD gde ima i ruske opere i ruske pesme čuvene od Volga, Sve najlepše pesme. Fenomeno. Sve najlepše, naprimer, dobar to je. I ja sam sa njim imao dosta koncerta u Ruskom domu, još tada i stvarno nekako učio sam se život od njega, ne samo pevačkom, i tome šta je on zaista postigao je jedan nevjerojatno visok nivo pevanja, nego prosto učio sam se i njegovo, mislim učio sam se, gledao sam kako je čovek nevjerojatan umetnik, kako je skroman, kako je, prosto on teži za pravdom, on je bio u duši komunista, ali u onom najboljem smislu reči, što je zaista verovao da su ljudi jednaki i da svi trebaju, da kažem, da zasluže istu šansu. I on je kao dete došao iz Aranđelovca i imao je tragediju Drugom svetskom ratu i sve, ali eto, njegov rad, njegova fantastična energija i pozitivnost ga je dovela do nebeskih visina. E sad, gde mogu prvo da te gledaju, koja je prva predstava ovako na kraju našeg druženja? Pa prva predstava će biti sad 26. marta u Narodnom pozorištu, obnovit će se opera Ida, tu sam kralj, odnosno faraon,
i ovaj remek delo Verdija, treba doći i videti. Biće, ovaj, kažem, repertoar je raznoliko, ovaj, počeli smo da kažem da ove ozbiljne naslove da ponovo vraćamo, kao što su Trubadur, Nabuko, Turandot. Turandot će biti i u Madlenijanumu, trebalo bi, u stvari, 7. aprila. Ovaj, to je dobra ta saradnja između Madlenijanuma i Narodnog pozorišta. Samo što se tiče Madlenijanuma, žalim što jednostavno više nema tih opera za decu. Znači, mi smo, to jest Madlenijanum je ovaj, sa svojim vodstvom uzeo dve predstave tada koje su, znači, Čarobna frula, odnosno koju je originalna na nemačkom prepevala na srpski i skratila za decu. Tako da traje oko 50-ak minuta, a druga je Čarobni napitak, odnosno Ljubavni napitak, ovaj, od Donizetija, i to fantastično. Zašto to moram da kažem? Zato što je mnogo bitno, pričali smo o omladini, o svemu, mnogo znači kada deca dođu i čuju operu, odnosno vide kako je mi, kako je mi uradimo. Konkretno ta druga opera, na primjer, ovaj, Ljubavni napitak, je komična. I oni zaista se smeju, zaista uživaju i zavole operu. Ja ne kažem, ne mora operu svako da sluša. I to je karakteristično. Ali zaista i ranije smo potencirali, a i trebalo bi sada da decu od malih nogu da ne gledaju, mislim, neću sada da pričam negativno o nekim drugim žanrovima, ali po meni trebaju da se obrazuju, trebaju da čuju nešto. To nije samo što je interesantno i što će time i da nauče nešto životno, jer opera svaka ima neku svoju pouku, nego će prosto i da napreduju i da budu bolji ljudi. To je sigurno. A ako gledaju neki laki sadržaj, niti će razvijati svoje male, možda ne vijugice, jednostavno to nije dobro. I to mi kao društvo moramo da promenimo. I to je stvarno bio tad fantastičan ovaj potez Madlenijanuma, i sala je bila uvek prepuna. Uvek se tražila karta više. E sad ćemo se sa ovih ozbiljnih tema prebaciti na specijalitete stare kafane. Živ mi bio, hvala što si bio moj gost. Hvala, bolje te našao. Mihajlo Šljivić, prvak Beogradske opere, i mislim da ste ovo davao čuo. Naravno, pozivam publiku da dođe u Narodno pozorište, imaće šta da vidi, i naravno što se tiče opere, pre svega i da čuje. Tako je. Mi se podsjećam Zvezda, ajde malo da čujemo kako to radi, lepo. Mihajlo. Sanjao sam noćas tvoje oči, oči boje zelenog žita. Probudi me miris rodnog kraja, u zoru srce moje se pita. Šta je to što nas godinama spaja? Da li u pogledu ta vrelina leta, što dušu moju pali? Do zvezda što me diže i u očaj svali. Oči tvoje još uvek me prate, ne pomaže vino i kafana. Oči žene za drugog udate, pratit će me do poslednjeg dana. Oj, Srbijo, mila mati, uvek ću te tako zvati. Mila zemlja, mili dome, na srcu je slatko tvome. Srećno živetko u raju, gde miline večno traju, u tebi ću srećno tek provoditi ovaj vek. Podigni se, mati mila, da nam bude što si bila, jer si dugo robovala, gorke suze prolivala. Srećno živetko u raju, gde miline večno traju, u tebi ću srećno tek provoditi ovaj vek. Sunce ti se već rodilo, koje ti je zašlo bilo, na kriocu svakda tvome, uteka je srcu mome.
srećno živetko u raju, gde miline večno traju, u tebi ću srećno tek provoditi ovaj vek. Za obaveštavanje. 25 minuta do 21 čas uključujemo gradski centar za obaveštavanje. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Beograđani, jako znate da poravimo. Isključite struju, zatvorite gas, otvorite prozore, spustite roletne, pomerite zavise, ponesite pripremljene stvari i lagano se spustite u svoja skloništa i zaklone. Sirene koje su upravo označile vazdušnu opasnost pozivaju da se uputite u skloništa. U skloništima sledite informacije i uputstva koje će slediti iz gradskog centra za obaveštavanje. Gotovo. Jedinstveni studio B. Frajeri se sa mnom druže, vi pričate o meni, a oni sve bi dali za jedno parče moje guze. Zaštićena, bahata, sve mi se može, a ti priđi ako smeš. Zaboravi dekolte, u oči me gledaj, jer došla sam da napravim keš. Morate pa te kupit veći stan. Moramo, Krle. Vaši dvori, sad su naša briga. CKB, stambeni krediti. Hvala ti, brate moj, vi ste najbolja banka na svijetu. Evo vidite, čovjek će sve da završi, naša je samo da se uselimo. Me komšija, da li moj muž ima neku manu osim što me vara? Ja kažem, nema, moj muž je baš divan čovek. A i to što me vara, sve su žene zadovoljne sa njim, uključujući i tvoju. Jedino mu ti nalaziš to kao manu. Ja sam Crnogorac u Beograd, naravno da živim na Vračar, glavni grad Crne Gore. Ja sam Crnogorac u Beograd, naravno da su moji plakali kad se selio iz Crne Gore, jer su znali da se iz Beograda više nikad neću vratiti. Ja sam Crnogorac u Beograd, naravno da sam došao ovdje da se ženim. Ja sam Crnogorac u Beograd, naravno da pijem dojč, a ne produženi s mliku. Što je to? Ja sam Crnogorac u Beograd, naravno da je Beograd centar svijeta, bre. Šta misliš, koja je poenta života? Poenta života? Pročitao sam neki dan jedan jako zanimljiv citat. 2124. godine, za 100 godina, neće biti tebe, nas, porodica, prijatelja,
kuće u kojima živimo, za koje smo se mukotrpno radili da ih imamo, bit će tuđe, živjet će stranci. Sve što je živimo danas, bit će tuđe. Ono što mi imamo danas, imat će drugi ljudi. Stvari koje nosimo bit će date drugome, bačene. Auta će biti na otpadima. Evo, naši pradjedovi, mi im ne znamo imena. Imamo i na njihovim slikama. Mi ćemo postati slika na zidu. Naš život nakon par godina od naše smrti postaje slika na zidu. A nakon par decenija idemo u zaborav. Šta je poenta života? Živite život punim plućima, jer život je suviše kratak. Ako nešto vam neće biti bitno za 5 godina, pa ne razmišljajte o tome, ni 5 minuta nije vrijedno vašeg života. Živite život i budite svoji. Koga sam voleo, mrzeo, ko mi je bio drag, mojoj se sudbini davno izgubio svaki trag. Ničija zemlja, ničija vina, ničije slučajne žene, moj život je hteo bolje i pobegao je od mene. Od Dorćola do Bračara, od Ušća do Savamale, od predgrađa do beznađa, samo 3 koraka fale. Može, oživjeli. Svima vama koji gledate u emisiji, nam se da je bilo lepo vreme prošlo, da ste se lepo zabavili, opustili, relaksirali ovde iz stare kafane. Sutra je novi dan, volite se ljudi, uzdravlje se, gledali i svako dobro. Ćao, nema više. Još jedna lepa pesma za kraj i vidimo se za 7 dana. Živjeli, Vesna. Živjeli. Mihajlo. Živjeli. Rascvjetali jablani i gruši, paplili tumani nad rekom. Vihadila na dereka čuša, na visoki bereg na krutoj. Vihadila na dereka čuša, na visoki bereg na krutoj. Vihadila, pjesmu zavadila, prastepnova sisava arla. Pravda voka korona ljubila, pravda voči pisma beregla. Pravda voka korona ljubila, pravda voči pisma beregla. Tile, tile, ja sam solce sve, i bajcu na dane bogeniće, a kačuša pere da prijet. I bajcu na dane bogeniće, a kačuša pere da prijet. Pusto zvoni, teško prastuju, pusto sliši kaka na pajot. Pusto zvoni, teško prastuju, a ne borka čuša zbjede zvod. Pusto zvoni, teško prastuju, a ne borka čuša zbjede zvod. Love.
jednostavnih vitezovala Zara i Miloša. Zemljo slavnih vitezovala Zara i Miloša. Oj Kosovo, Kosovo, zemljo moja. Slavnih vitezova Lazara i Miloša. Pucja.